Ko su mjau wow eksperti? Šta su članovi Animal Rescue naučili o radu sa mačkama u Londonu na specijalnoj akademiji? Sve to ćemo pitati Aleksandra Gavrića i Irenu Uzelac iz Animal Rescue Srbije. Dobar dan i dobro nam došli. Badi je sa nama, kao i prošli put. Dobar dan, Miro, hvala na pozivu. A Ada nije bila sa nama pre, je li tako? Ada nije bila prošli put, sa Adom malo problem. Ne vodimo je tako često po televizijama. Zato što Adu kad pustimo ovako sad u studiju, neće otići negdje, leće spava. I nećemo moći da je nađemo posle, malo je teže nađemo. E pa dobro nam došli. Bolje vas nađemo. Recite nam šta ste saznali u Londonu. Pa saznali smo da dosta toga. Naravno, dobili smo i potvrdu da mi radimo takođe dobro. Uglavnom iskustveno i intuitivno. Ali ono što je dobro, dobili smo potvrdu od ljudi, od organizacije koja postoji preko 160 godina, tako da su oni nama sistematizovali ta naša znanja i iskustva i naravno popunili neke detalje koje nismo znali. Naprimjer, jedna sitnica koja je mene iznenadila... Pa da, dajte nam nešto, da. Jedna sitnica koja je mene iznenadila jeste da je veoma bitno razdvojiti posudu za hranu i za vodu. Mi obično stavimo jednu pored druge. Jeste, to i ja radim. Ali u prirodi mačke... Je samo za mačke ili za sve? Sve životinje. Za sve životinje ne treba držati hranu i vodu jako blizu. Zato što životinje ne piju vodu tamo gde je hrana blizu, zato što je obično ta voda zagađena u prirodi. I oni vole da imaju čist izvor vode na drugom mestu. Znači da oni prepoznaju vodu kao svežu vodu. Zato mačke često piju iz lavaboa ili čak hoće iz WC šolje ili je sveže puštena voda. Tako da je dobro u suštini držati razdvojeno hranu i vodu da ne budu baš u neposrednoj blizini. Mada, evo sad kad razmišljam, mislim, kod mene pas normalno pije tu vodu. Sad što nema drugog izbora, to mu tu stoji. Ali više će mu prijati ako... Više voli da pije vodu, što njima je to instinktivno. Znači, jednostavno, u prirodi su životinje tako navikle da jednostavno na jednom mjestu se hrane... A neću ga zbuniti sad ako mu skloni vodu? Neću ga zbuniti, vodu će da nađu. Voda miriše, nama ne miriše toliko. Psi mogu da nam mirišu vodu. Čak možete i na više mjesta da stavite posudu sa vodom. Kao više izvora vode. Znači, kao u prirodi što nalaze na više mjesta potoku, imate vodu na više mjesta. Što mi potpuno... Ali ima tu i raznih drugih detalja. Naprimjer, ono gde smo mi daleko, da kažem, zaostali u odnosu na njih, a to je oni vrše sterilizaciju mačića sa dva mjeseca, pardon, sa osam nedelja. A kod nas to tek ide sa pet mjeseci, šest, sedam čak. Zašto? Zato što jednostavno izgleda da naši veterinari nemaju tu tehnologiju, to jest ne znaju da to urade i nisu jednostavno još uvijek na tom tehnološkom nivou da možemo. Inače se pokazalo da je daleko efikasnije i bolje da se mačići sterilišu posle dva mjeseca. Mnogo je manji procenat neuspelih sterilizacija i kastracija. Mnogo brže zarastaju te rane jer faktički mačići su u fazi razvoja. I kažem, mnoge druge prednosti su tu, brže je intervencija, lakša i tako dalje. Naši veterinari to još uvijek ne vede. Čak mnogi naši veterinari u unutrašnjosti preporučuju da se mačka steriliše, na primjer, posle prvog teranja, što je potpuno pogrešno. Tako je, tako je. Potpuno pogrešno, stvar uopšte nema potrebe za time. Što znači, jednostavno, kažem, te neke savremene tehnologije koje oni primenjuju već posljednje 20 godina, znači mi to jednostavno nismo još na tom nivou. Treba tek da donesemo tu tehnologiju, treba da nauče naši veterinari kako se to radi, da odu vratno na neke specializacije da bi to mogli da radimo. A ovo gdje ste bili u Londonu se ticalo samo mačaka? Mi smo bili konkretno na obuci samo za mačke, ali oni rade i obuku za pse. Znači imaju... A što ste izabrali za mačke? Pa zato što u našem rehabilitacijonom centru radimo sa mačkama i sa pticama. Naravno, nama je ambicija da odemo i na obuku za pse, jer imamo negde u planu da negde u okolini Beograda otvorimo rehabilitacioni centar i za pse, jer sad smo trenutno u naseljenom mestu i nije prikladno da psi ipak oni i laju i tako. Tako da imamo ideju u dogledno vreme da otvorimo i rehabilitacioni centar za pse. Tako da nas čeka i ta obuka. A recite mi, šta je Mjau Wow Expert? Mjau Wow Expert je program koji sprovodimo po osnovnim školama gde decu učimo kako da se ophode sa životinjama, kako da pravilno priđu mački ili psu, kako da reaguju u susretu sa čoporom pasa, kako da drže mačku da ih ne bi ogrebala i da ne bi nastale traume za ceo život. Kako se pravilno drži mačka? Evo, na primjer, da pokažemo što deca najčešće rade. Da, pokažete, da. Deca najčešće kad nađu na mačku, uhvate ovako oko grudi, ponesu i stisnu je ovako jako. I onda se mačka otima. Jer deca je ovde guše, ustegnu je ovde za ovaj deo. Međutim, ako vi mačku uhvatite pravilno, na pravilan način, to je hvata se ovde iza vrata, stegnete ovako celom rukom i podignete ovako, pogledajte kako se ono umiri, potpuno se imobiliš. I stavite ovde ruku drugu ispod guze
I onda je prihvatite ovako. A meni to zvuči kao da ste udavili. Zvuči tako, međutim, tako je majka nosi kad je malo mač. Vidite kako se potpuno mačka umirila, potpuno je smirena. Znači, jako je bitno da znamo kako da se ponašamo prema životinjama i kako da im prilazimo na pravi način. Da, kako da im prilazimo. Pa evo, na primjer, kod pasa. Znači, nemojte nikad kretati rukom od ozgona psa. Iz prostog razloga pas to može da protumači kao napad, pogotovo mali psi. Uvijek priđite rukom od ozdu i nemojte mu nositi ruku u lice. Znači, nemojte skroz gurati u njušku, nego stanite, zaustavite ruku na neke 20 cm i sačekajte da vam pas priđe. Isto i sa mačkama. Nemojte ih juriti, znači priđite samo i sačekajte. Ako želi životinja da ima kontakt, samo ona će vam prići. Ako ne želi, jednostavno krenut će glavu. Onda nemojte da uopšte pokušavate. Nemojte insistirati na tome. To isto kao i sa ljudima. I mi ne volimo da nam neko prilazi pa ne želimo komunikaciju. A nekad želimo. Tako da treba sačekamo prvo da vidimo kako to funkcioniš. A ko vam dolazi? Gde radite ove obuke? Radimo po školama, poslovnim školama. Dobro. Mi idemo i do Badi Jada. Oni su, vao i mjau, ekspert. Idemo po školama. Do sad smo to radili sa varijantom, sa Rikijem fondom, da deca skupe 1000 limenke. Mi onda odamo kao nagrada, učimo decu i ekologiji. Sad ćemo to malo da promenimo, znači već je to malo intenzivirano. Počinjemo saradnju sa opštinama beogradskim. Već smo potpisali protokol o saradnji sa opštinom Stari Grad. Tako da ćemo krenuti po tim osnovnim školama da radimo edukacije, da okupnemo stanovništvo, da se organizujemo bolje i da više pazimo uličnim životinjama i da bolje radimo. Znači, faktički, ovo što smo bili u Batresiju, naučili smo dosta toga. Jesmo bolji? Jesmo bolji mi kao društvo? Da vam kažem nešto, jedino što mi radimo bolje od njih, to je tehničko spasavanje, znači spasavanje sa visine i dubine sa vode. Ne, pitam vas, jesmo barem malo napredovali? Jesmo u posljednjih godina, jesmo se malo popravili. Kao društvo? Jesmo kao društvo, ali daleko smo, da vam kažem nešto, vi kad dođete tamo u Batresi, ja sam, evo, posle drugog dana, najiskrenije da priznam, ja sam bio deprimiran. Razmišljao sam, treba se vratim u Srbiju, gde mnoge stvari ne funkcionišu vezano za životinje. Pa pogodilo me, kad sam vidio kako to može da bude organizovano. Znači, oni postoje 162 godine. Oni imaju preko 500 zaposlenih i preko 600 volontera. Kod njih volonteri čekaju jako dugo da dođu na red da bi volontirali. I ne možete da verujete koliko je to prostor, prvo veliki, koje su to tehničke karakteristike. Znači, to je površina, ajde da kažemo, pa možda kao pola Beogradskog sajma, možda čak i veće od te veličine. Znači, tu ima, oni godišnje udome preko 3000 mačaka. A mi svi, kad se skupimo u celoj Srbiji, mi ne udojimo možda 300 mačaka za celu godinu. Zato vam kažem, jednostavno, daleko smo od toga. Mi smo njih pitali, na primjer, evo jednu interesantnu stvar. Oni mačke udome prosek udomljavanja, pošto kod njih mačke stižu i odlaze relativno brzo, prosek udomljavanja je 5,2 dana se mačka zadržava kod njih. A kod vas? Kod nas daleko duže. Mi smo njih pitali kad vas hvata panika, ako vam mačka ostane duže od toliko dana, kad vas hvata panika? Oni kažu nakon 10 dana, ako mačka ostane duže od 10 dana, već počnemo da se brinemo. A mi njima kažemo, to smo odgovorili kroz šalu. A kako? Mi kažemo kod nas za 10 godina, ako mačka ostane, tek tad se brinemo. Jer kod nas je to normalno. A jel oni imaju bolji kanal komunikacije prema građanima ili su građani samo bolji? Sve na mnogo višem nivou i bolji kanal komunikacije, da je također treba da naučimo šta mi treba da radimo i kako i mi sami da se poprimo. Međutim, odnos prema životinjama je tamo drugačiji. Koleginici, ja smo šetali po Londonu posle toga. Nigde mačku ne možete da vidite na ulici, redko gde, ali to su sve vlasničke mačke. Drugog pasa nema. Zato oni uspevaju da udome toliko mačaka jer nemaju tih uličnih mačaka i ljudi koji žele kućne ljubimce jednostavno moraju da se obrate organizaciji. Potražnje velike. Evo sad se vidi upravo jedan snimak. To smo snimili otprilike. Oni se nalaze negde u srcu Londona. Jedan ogroman prostor koji je okružen sa svih strana velikim zgradama. Znači, ovo je njihov deo tu gde drže pse, tamo je deo gde drže mačke. Naprimjer, ovo je, kažem, ogroman veliki prostor. Ovo je trenutak kad su nas uveli u taj neki najstariji deo gde se primaju psi. Tu se primaju u prijemno odeljenje za pse, naprimjer. A mi smo faktički, samo su nas probali da nam pokažu kako to sve izgleda. A mi smo bili u tom delu gde se radi sa mačkama. Evo ovde, upravo se vidi ova krugla zgrada. Tu se nalazi 90 boksova za mačke. Znači, svaka mačka ima svoj boks. Fantastično uređeno. Ovdje iza Irene, ovdje se vidi Irena tamo da stoji, iza nje je veliki bazen za rehabilitaciju pasa. Odavde su počeli sa mačkama da rade. Ova mala kućica je bila 1883. godine su oni tu počeli da rade sa mačkama. Tad su imali svest da treba da postoji organizacija koja je spasala mačke. To je nevjerojatno. Za vreme Drugog svjetskog rata su spasili 140.000 pasa. Za vreme Drugog svjetskog rata. Veliku upravnu zgradu imaju 7 spratova upravna zgrada. Da vidite kako to sve izgleda, to je toliko moderno.
Znači, mačke imaju kod njih takve uslove, znači da to je neverovatno. Mislim, mi smo daleko, svetlosnim godinama smo daleko od njih, ali ćemo se truditi da li su nam novi motiv. Da, ajde da vidimo kako napreduje ideja o toj nacionalnoj službi za spasavanje života. Evo da vam kažem nešto, mi smo prošle godine u julu mesecu prestali sa tim tehničkim spasavanjem, nismo imali sredstava više. Međutim, rekli smo da promenimo nešto. Do tada smo radili bukvalno sve potpuno besplatno. Evo samo da napomenem kratko, to su ti boksovi gde svaka mačka ima sve uslove, znači tu može da se vidi na kraju kako to sve izgleda. Tu nas vodi jedna od njihovih instruktorki, znači pokazuje ono što je. Ja sam se upravo mazio svojim mačkom ovde, upustili su me da uđem unutra da ga mazim. Veoma mazan mačak i on je vrlo brzo, rekli su mi da će biti udomljen za nekih 7 dana, znači maksimum, da neće duže ostati tu. Kažem, tu negde, gde su oni, a gde smo mi? Mi definitivno, ovo što smo videli, želimo da postignemo kod nas. Želimo da dođemo do tog nivoa da jednostavno ovo bude tako organizovano da mi možemo da udomimo toliki broj mačaka. Problem je u tome što imamo toliko mačaka na ulici da jednostavno zašto bi neko došao kod nas da potpisuje ugovor i da se obavezuje da će voditi račun o toj životinji kad može da nađe mačku na svakom ćošku. I to je ono što je problem. Znači mi moramo prvo da dovedemo sebe u red da mačke ne izbacujemo na ulicu, da ih sterilišemo na vreme. Ne samo mačke, nego i pse pričamo. Da jednostavno budemo odgovorni vlasnici pre svega. Kad to budemo uradili, kad budemo doveli taj neki nivo životinja na ulici na neki minimum, onda će biti jednostavno veća potražnja za životinjama. Jer tamo je veća potražnja nego ponuda životinja. Pa da, ali kako da ih stavimo van ulici? Pa moramo mi da se naučimo prvo da sterilišamo i kastriramo svoje životinje. Da to ne doživljavamo emotivno. To je i dobro čak za njih. Tad će biti manje životinja na ulici. Ljudi često izbacuju mačiće. Znači nije im žao da strelišu svoju mačku. Mislite, žao im je da strelišu mačku, a nije im žao da izbace žive mačiće, da ih negde bacaju u neki kontejner. Mi sad imamo 3 mala mačeta koja su na dohrani i to je zaista tuga kad ih vidite onako mali i nemoćni. Pitanje je da li su uopšte stigli da popiju onaj kolostrum koji im znači za imunitet. Tako da je sve neizvesno da li će preživeti ili ne. Došli slepi kod nas. Znači, nisu još oči otvorili. To vam pričam, znači, ljudi su neodgovorni vlasnici i onda zato imamo toliko životinja na ulici. Mi smo odgovorni, stvari, mi smo ljudi krivi za to stanje. A onda se žalimo posle zašto, na primjer, su nam deca ugrožena ako idu od škole do kuće ili obrnuto i zašto su nam čopori pasa na ulici. Mi nemamo više kapaciteta. Veterina Beograd je prepuna životinja u Beogradu. Oni više nemaju gde da smeštaju te životinje, nego one koje su dobre, koje nisu agresivne, njih puštaju na ulicu nazad. Čipovane, obeležene, znači sterilisane, kastrirane. Pa da, šta je rešenje? Rešenje smo mi, kažem, rešenje je da se mi dovedemo u red. Mi kao društvo, kao društvo, tako je. Ovo što vi radite sada, ovo što mi radimo, to je upravo prava stvar. Moramo što češće da pričamo o tome. Da radimo po školama, da radimo sa decom, da objasnimo deci da budu odgovorni vlasnici, znači da vode računa. Jer su ovo živa bića koji imaju osjećanja kao i mi. Možda uvesti obuku da pre kupovine ili usvajanja psa i mačke, ptice, koje god životinje, ljudi moraju, budući vlasnici moraju da prođu obuku. Šta ih čeka, koja rasa je za njih najpogodnija, jer nekada ljudi misle, ja što je lep Rottweiler, mogao bih da udomim, a onda se ispostavi da Rottweiler traži mnogo šetnje, mnogo rada, mnogo novca, mnogo vremena i onda ga izbaci na ulicu. Ali je meni nevjerovatno da neko izbaci psa na ulicu. Vama jeste, ali većini ljudi možda, ili u dobrom delu ljudi nije. Pa imali ste skoro oglas da su se deca izgustirala i da zbog toga prodaje psa. Evo da vam kažem sad jedan javni predlog. Na kraju krajeva predlažem ministru prosvete da uvede to. Da se uvede bar jedan čas godišnje u redovno obrazovanje. Jedan čas da se priča o dobrobiti životinja, da to bude obavezno. Mi smo pričali sa ljudima iz Velike Britanije, sa drugim ljudima iz drugih zemalja koji su tu bili. Verujte mi, pričali smo sa njima, oni nemaju, na primjer, takav čas u školi. Mi smo mislili da to imaju u školi. Nemaju. Pa šta će im kad su 1800-te shvatili da treba da pomažu? Jeste, ali mi bi možda bili prva zemlja koja bi uveli to obrazovanje koje je potrebno na kraju krajeva. Potrebno je da se naučimo da živimo s drugim bićima u koegzistenciji. Jednostavno imamo dobar odnos prema životinjama, a ne da ih šutiramo na ulici. Imate često roditelji koji kažu detetu šuti mi, šuti psa, idi ga na ulici. E, ako krenemo od toga... Mi smo imali situaciju sa onim psom što smo mu stavili ovu flašu na glavu. Da, je to jedna. Znate koliko takvi ćete? Svaki dan građani zovu da nam prijave razne slučajeve. Nama će sad uskoro početi aplikacija prijavi, upravo je sad u prijavi na Google-u.
aplikacija prijavi da će građani moći da prijave sve takve slučajeve. Znači, na jednom mjestu ćemo imati bukvalno pregled svih situacija koje se dešavaju u Srbiji vezano za zlostavljanje životinja, za razne druge stvari koje su vezane za životinje. I to će biti prva aplikacija za mobilne telefone, je besplatna. Gde ćemo moći da prijavimo? Gde ćete moći da prijavite sve slučajeve, gde će naša pravna služba da jednostavno to pregleda, procesuira, znači jednostavno da pomognemo građanima i da jednostavno naučimo društvo da moraju da budu odgovorni vlasnici. Znači, to je nešto što čemu moramo da se učimo. Ali moramo isto i da probudimo empatiju, što je najveći problem. Tako je, pa to prvo kažem, to radimo po školama. Jer sa decom s kojim mi radimo, znači najlakše je to jednostavno uraditi. Odrasli ljudi se teško menjaju. Što kaže naša narodna izreka, mator konj se teško uči da vuče kola. Jeste. Ali kad krenete na vreme sa decom, znači da radite, da pravimo bolje društvo, da pravimo bolje ljude koji će biti empatičniji, ne samo prema životinjama, nego prema ekologiji, prema svim drugim slabijim kategorijama, po tome se meri također kvalitet jednog društva. O tome treba da razmišljamo ako hoćemo da budemo deo civilizovanog sveta, da budemo jednostavno, da živimo u koegzistenciji sa drugima. Znači, ne živimo mi nekim paralelnim svetovima, mi živimo zajedno svi. Znači, imamo taj neki odnos i s ovim životinjama. Verujte mi, poveća se broj životinja, pasa i mačaka u kućama od kad je korona nastala, od kad su ljudi bili usamljeni. Ovo su postali nama, znači, članovi porodice. I tako ih doživljavamo. Ljudi su spremni za njih da skoče u vatru, u vodu. Zato mi postojimo, zato mi treba da nastavimo sa tim spasavanjem i to ćemo raditi sada, nadam se, od 1. jula, nakon godinu dana ćemo ponovo uvesti ta tehnička spasavanja, da jednostavno pomognemo da ljudi ne rizikuju svoje živote, da ne silaze u bunare, da ne silaze u šahtuje, da se ne penju po drveću po krovima, nego da mi to uradimo sa obučenim spasiocima umjesto njih. Kada obnovite, dođite ponovo. To definitivno obavestit ćemo svakako. Hvala vam mnogo. Hvala i vam što ste posvetili pažnju. I hvala Badiju i Adi što su izdvojili vreme.